sam ja sunce, ti bi bio oblak, da sam ja trava, ti bi bio krava, da sam ja stablo, ti bi bio zemlja, da sam ja čelo, ti bi bio obrva, da sam ja srdela, ti bi bio more, da sam ja konj, ti bi bio polje. Jer ti si malo, prčkao čudo, ja te volim.